Ništa, pre svega, čestitke Temriću na zasluženom bodu. Kao što sam rekao i pre utakmice, ekipa koja je sastavljena od mnogo iskusnih igrača, superligaških, i Tintora, i Tomića, i Marušića, Luke, znači, mi smo očekivali ovakav neki meč gde će oni da dođu sa nekom malo zatvorenijom varijantom, da pokušaju s kontri, polukontri, da dođu do našeg gola. Nismo imali dobar protok lopte, oni su onako iskusno odreagovali na svaku neku situaciju, znači znali su kad trebaju da uspore, da brzaju ritam utakmice, da dođu do nekog svog željenog cilja, i ja kažem da to mi čestitam. Imali smo i više loptu u posedu i nekih situacija što smo morali bolje da realizujemo, međutim, mnogo mora da budemo hrabri u toj zadnjoj zoni gore, znači da preuzmemo više odgovornosti neke, znači da tu budemo konkretni i onda možemo da očekujemo bodove. Ovako, kažem, u drugom poluvremenu smo već krenuli, što kažu, grlom u jagode, ne mogu da dozovem igrače, ovakve ekipe to obično mogu da kazne, tako da smo ostavili malo više prostora gostima za njihove akcije, ali kažem, eto, sve kad se na kraju podvuče, mislim da je podela bodova na kraju i pravedna. Tako da, eto, kažem, Temriću želim sve najbolje, i nama i njima prestoji borba za opstanak, ovo je tek početak ovog nastavka, trudit ćemo se, znači, da u svakoj narednoj utakmici normalno idemo na pobedu, kao što smo i pričali. Kažem, opet, žao mi je što su, eto, igrači došli do toga da, iako smo pokušali da ih totalno opustimo u smislu tom da igraju i imaju slobodu, međutim, eto, važnost bodova, prvo kolo, uvijek je teško i uvijek neizvesno i kažem, ima još 14 kola do kraja pred nama, tako da nadam se da ćemo ove bodove